Na 9. Lira festivalu Marinko Rondović nastupa kao učesnik. Kažu da, da imate jako lepu pesmu. Jel su u pravu ovi ljudi što kažu? Pa ja se nadam da su u pravu. Čak prilično verujem u to. Da ću nastupiti tu kao tekstopisac i kao izvođač. Koja je pesma u pitanju? Pesma je u pitanju Trag u srcu. Trag u srcu. Ovako malo romantike. Inače jedna lepa balada. Istinita, Boga mi, da znate da jeste. Jeste. Možda i pobedi. Pa, kad je nešto iskreno istinito, Boga mi, tu su veće šanse da dopre do gledalaca i do slušalaca u stvari, a i do gledalaca vaših, a neće kasnije kad budu gledali, tako. A večeras do gledalaca ovde u ovoj dvorani. 9. Lira festival, koji put već nastupate na Liranom festivalu? A ovo mi je 4. put. I vaše mišljenje za organizaciju, za ovakav vid festivala? Pa Lira je već jedan afirmisan festival, znači 9 godina za redom, vrlo uspešan festival koji već ima svoj ugled, ima svoj prepoznatljiv imidž. Lira je prepoznatljiva po tome što neguje izvorni zvuk u novo komponovanom ruhu. Dakle, novo komponovane pesme u duhu naše tradicije, u duhu naše izvorne narodne pesme. I na taj način se razlikuje možda od ostalih festivala? Pa ja bih rekao da ima značajne razlike upravo u tome. Znači, vodi se jako računa o kvalitetu, kvalitet na prvom mestu, a onda će vremenom taj kvalitet da pobedi, pa makar koliko vreme nije naklonjeno kvalitetu. Želim vam puno sreće i da pobedite. Hvala vam. I da dobro pođe kod publike pesma. To će da kaže publika i žiri. Srećno. Hvala.